Zdravo svima, dobrodošli nazad na još jedan video sa mnom. Pravo da vam kažem, danas sam u nekom super raspoloženju, pa sam odlučila da vam snimim video i čisto malo da podelim tu neku moju energiju sa vama. Kao što možete vidjeti u opisu, odlučila sam da vam ispričam kako korak po korak da dođete do posla u inostranstvu. Verujem da postoji razlika u procesu vize u zavisnosti od zemlje u kojoj aplicirate i prosto u zavisnosti od pasoša koji imate, ali svi ostali koraci su apsolutno isti za bilo koju zemlju da želite da odete. Pre nego što vi krenete da aplicirate i da tražite posao, postoji jedan znatno važniji korak ispred, a to je morate da istražite zemlju u koju želite da odete. Molim vas, ovo je jako važno, znam da je ta faza nekako veoma iscrpljujuća jer vi prikupljate što više informacija, ali prosto morate da znate i koliko košta stan, i koliko košta internet, i kakav je saobraćaj, da li je grad svugde povezan, da li imaju metro, da li je više korišćen metro ili autobus, prosto kolika je cena potrošačke korpe. To su sve neka pitanja na koje vi trebate da znate odgovor da biste znali koliku platu biste trebali da imate da biste vi mogli da živite. Prosto posvetite vreme tome, znam da je malo iscrpljujuće, ali jako je bitno. Nakon što ste vi to lepo istražili, treba da napišete CV. Dobar i kvalitetan CV je krucijalan da biste vi našli posao, bilo da vi tražite posao u svojoj zemlji, bilo da vi idete negde van svoje zemlje. Prosto to parče papira je nešto što vas prodaje i vi zaista morate da se posvetite tome da to dobro i kvalitetno izgleda. Ja se sećam, mi smo naš CV kada smo odlučili da dođemo u Dubaj pravili 7 dana. 7 dana nam je trebalo da mi kažemo, okej, ovo mi se zaista dopada i to je nešto što slikava nas. Prva stvar, imali smo problem jezičke barijere. Nama je engleski na nekom, rekla bih, srednjem nivou u to vreme bio i prosto mi nije bilo lako da baratam engleskim rečima kao da su srpske. Prosto osjećala sam da imam vrstu izazova da sve to napišem, jer ono što vi napišete na srpskom, kada prevedete na engleski, nekako ne zvuči isto i zaista nam je trebalo neko vreme da mi to napišemo i da to zaista bude dobro i da smo mi generalno zadovoljni njime. Druga stvar vezana za CV jeste vaša slika. Kao što je bitno to što piše u CV-u, jer to parče papira oslikava vas, jako je bitno sliku koju vi stavite. Molim vas, nemojte stavljati slike iz izlazaka, iz kafana, iz parkova, sa plaža, jer to nije primereno. Koliko god vi mislite da vi lepo izgledate na toj nekoj slici, takve slike ne trebaju da se nađu u CV-u. Ono što bi vam ja savjetovala, što sam ja uradila, obukla sam se u odelo i zaputila sam se u fotoradnju. Tražila sam da me slikaju kao za sliku za lični dokument, mislim da sam izabrala pasošku sliku jer vam svakako to posle traže vezano za dokumentaciju, pa eto čisto sam spojila i lepo i korisno. I ono što sam ja odlučila jeste da se ja smejem na svojoj slici za CV. A razlog tome jeste da prva stvar nigde nije napisano da vi ne smete da se smejete na slici za CV i druga stvar, ja kada se slikam za bilo koji lični dokument gde sam ozbiljna, ja delujem veoma hladno i odbojno i prosto nisam želela da me poslodavci tako dožive jer ja zaista takva nisam. Apsolutno nisam hladna, niti odbojna i prosto sam pomislila ja ću da se smejem pa da vidimo kako će to da bude. Iskreno da vam kažem, mislim da je zaista bio jedan plus to što sam imala nasmejan CV, jer gledajući sad CV-je vidim da nema jako puno ljudi koji se smeju na svojim slikama, tako da eto, to može biti jedan trik da vam pomogne. Opet kažem, ne morate to da radite, ako se vi osjećate komotnije, da imate prosto jednu normalnu sliku, molim vas uradite to dokle god je ona profesionalna, dokle god vi nosite neku normalnu odeću koja je primerena za neke poslovne prilike, mislim da zaista nećete imati nikakvih problema. Kad ste završili sa pisanjem CV-a, na redu je propratno pismo.
Nemojte da uzimate obrasce sa interneta i da ih samo automatski šaljete iznova i iznova svaki put kada aplicirate za neki posao. Kao što rekao, kao što CV oslikava vas i to neko propratno pismo oslikava koliko ste se vi potrudili da to izgleda u skladu kompanije koju vi aplicirate. Ono što bih vam savjetovala, uzmite 4 ili 5 obrazaca i iz svakog tog propratnog pisma uzmite nešto u šta vi lično verujete, nešto što se vama lično dopada i napravite jedno svoje propratno pismo. Ono što bih vam predložila jeste da uvek u tom propratnom pismu imate tu neku rečenicu gde možete da zamenite ime kompanije za koju aplicirate. Primer tome bi bio... Mislim da bih sa svojim iskustvom, znanjem i veštinama bila značajan doprinos kompaniji kao što je Hyatt Beograd da bude lider u svome poslu. Eto, to sam lupila sada, ali u suštini, i onda svaki put kada vi aplicirate za drugu kompaniju, vi menjate ime kompanije. Isto važi za ono kada krenete da pišete pa piše dear bla bla. Ukoliko imate ime, molim vas napišite ime. Nemojte pisati dear all ili tako neko generalno ukoliko imate zaista precizno ime osobe koje taj CV šaljete. Ja zaista verujem da ljudi nemaju vremena da čitaju sva ta propratna pisma, tako da nemojte ih pisati predugo. Njima je dovoljno na 2-3 sekunde samo da pogledaju i da vide te neke ključne reči, da oni razumeju da li ste se vi potrudili ili nisu. Vi sad zamislite ako uzmete obrazac. Koliko ljudi je isto bilo kao i vi i uzelo obrazac i taj isti poslodavac će da dobije bar 10 istih obrazaca. Da li mislite da će on pomisliti da ste se vi potrudili? Neće. Neće. Zato vam kažem, u ovom svetu gde je konkurencija toliko velika, vi morate da imate nešto čime ćete biti drugačiji od drugih. Nakon što ste završili propratno pismo, sledi apliciranje. Ja ću vam ostaviti u opisu dole listu sajtova na koje možete da aplicirate, da tražite posao u Dubaju i ono što bi vam skrenula pažnju jeste da ukoliko aplicirate na različita mesta u smislu delatnosti, na primer, aplicirali ste za konobara i aplicirali ste za radnika u butiku, vi morate da imate 2 različita CV-a. Prosto svaka neka delatnost zahteva neke određene veštine i znanje i ako je potrebno da malo nakarikirate taj CV, da on izgleda bolje za tu neku delatnost, uradite to. Nemojte ovo shvatiti bukvalno, molim vas, nemojte reći da ste lekar ako niste završili medicinski fakultet ili nemojte reći da ste inženjer ako nikad u životu niste gradili zgradu. Mislim, karikiram sad, ali mislim da ste me razumeli šta hoću da kažem. Ok je malo to oblikovati više, mi smo lično isto to radili, u smislu ako sam radila negde 2 meseca, ja sam napisala da sam radila 9 meseci, na primer, ali zaista nisam lagala da sam radila nešto što nisam. Tako da to vam je neki mali savjet, zaista prilagodite svoj CV delatnosti u kojoj aplicirate. Nakon što ste završili apliciranje, desit će vas se da vas neki poslodavaca kontaktira da imate Skype intervju. U Dubaju trenutno Skype je veoma limitiran iz razloga što je šejk odlučio da vam za Skype treba poseban priključak i to morate da platite, ja mislim, 25 ili 30 evra, nisam tačno sigurna. Tako da sam čula da poslodavci sada čak i obavljaju intervju preko samo telefona, ali opet bolje se vi pripremite na Skype intervju jer u velikim kompanijama oni svakako moraju da imaju te priključke jer ljudima je to potrebno da bi obavili Skype intervju. Tako da čisto da znate, možete da očekujete i jedno i drugo. Posebno ću vam napraviti video vezano za Skype intervju zato što mislim da je to jako, jako bitno jer mimo CV-a tih 5 do 10-15 minuta je vreme koje vi imate da prodate sebe. I ono što je mene moje lično iskustvo do sad naučilo, to je da ako se vi nekome dopadnete, ako se nekome dopadne vaša ličnost, vi čak i da nemate potrebne kvalifikacije, oni će vas zaposliti.
Zato vam kažem, posebno ću vam to obraditi jer je to vreme gde prodajete sebe i to je zaista krucijalno. Nakon Skype intervjua može se desiti da ili vas pozovu da vam kažu ili vam pošalju mail da vam kažu da niste primljeni ili da ste primljeni. U slučaju da ste primljeni, oni uglavnom šalju nešto što se zove Employment Offer Letter ili ti ugovor. Opet, molim vas, posvetite se tom ugovoru jer će to biti ko zna koliko strana na engleskom jeziku. Ukoliko vam engleski nije dobar dovoljno kao što nama nije bio, prosto uzmite svoje vreme. Uglavnom vam kompanija da 7 dana da odlučite da li ćete prihvatiti ponudu ili nećete. Ja se sećam kad smo mi dobili naš ugovor, ma kakvi većinu, ja mislim da 70% ništa ja razumela tamo nisam. Tako da je Google Translate radio punom parom tih nekoliko dana i prosto bilo je jako puno pravnih izraza koji ja nisam imala predstavu šta znače. Tako da sveće se smo mi zvali neke ljude koji znaju engleski znatno bolje nego nas dvoje, čisto da nam pomogu malo da mi razumemo o čemu oni tu pišu. Imate vremena, kao što kažem, 7 dana. Ukoliko imate bilo kakva pitanja, vi možete poslati ta vaša pitanja e-mailom osobi koja vam je poslala ugovor. Nemojte se bojati, nemojte misliti da je glupo ili ko će šta da pomisli, to je vaše pravo. Ako vi nešto ne razumete iz ugovora ili sa nečim se ne slažete i želite da pregovarate, vi apsolutno svo pravo sveta imate da tako nešto uradite. Tako da zaista posvetite pažnju u čitanju tog ugovora, jer na kraju krajeva to što tamo potpišete, to je ono što će vas dočekati ovde. Nakon ugovora, uglavnom u ugovoru vam piše kada oni vas očekuju da se vi njima pridružite. Postoji jedna mala začkoljica koja se zove, može se desiti da ako ste aplicirali u kompaniju koja još nije zvanično otvorena, nego je u fazi pre-opening faze, da oni vama pošalju e-mail koji bi izgledao ovako. Dragi Pera Periću, čestitam vam, dobili ste posao, dobrodošli u našu familiju, nemojte da dajete otkaz dok vam mi ne kažemo. I onda dole će vam oni reći, ne znam, da uradite lekarski pregled, da im pripremite dokumenta i tako dalje i tako dalje. Poenta ovoga jeste da ima nekoliko razloga. Prva stvar, može se desiti da vam kompanija traži da uradite lekarski pregled o svom trošku u svojoj zemlji, koji se odnosi na skener pluća i vađenje krvi, da bi oni videli da li vi imate HIV, hepatitis, tuberkulozu i tako te neke zarazne bolesti. Kad vi njima to pošaljete nazad, oni vama kažu, sad vi dajte otkaz sa vašeg posla i oni vama pošalju ugovor. Tako da to može da vam se desi. Druga stvar jeste da se može desiti da, na primer, kompanija ima rok da otvori, na primer, u septembru. I oni nisu sigurni da će oni otvoriti u septembru, zato vam oni kažu nemojte davati otkaz dok vam mi ne kažemo. Jer se može desiti da se taj rok koji oni imaju ne ostvari i da prosto se to sve prolongira i da oni otvore to posle, ne znam, 4, 5, 6 meseci. Što znači da vi možete da date otkaz i da budete bez posla narednih nekoliko meseci u nadi da će se oni vama javiti svakog dana da vam kažu, ajde sad dođite. Tako da budite spremni na takve stvari jer može da se desi, ja lično znam osobe koje su čekale od 6 do 8 meseci na posao, jer baš zbog ovoga što sam rekla, tad kad je trebalo da se otvori neke licence nisu bile regulisane i zaista to se prolongiralo na nekoliko još meseci. Ono što bi vam savjetovala jeste da nostrifikujete vašu diplomu. Mislim da se kaže nostrifikacija. Da, mislim se kaže nostrifikacija. U svakom slučaju ostavit ću vam zaista pravilan naziv prevođenja diplome i ostavit ću vam korak po korak kako da prevedete svoju diplomu na engleski ili bilo koji drugi jezik u bilo koju drugu zemlju da idete. Znajte da to košta. Nas je prevođenje jedne diplome koštalo 10.000 dinara i to je bilo pre 2,5 godine. Možda su cene ostale iste, možda je to skuplje, sad zaista ne znam. Kao što rekao, sve ću vam ja lepo napisati korak po korak da znate gde trebate da idete i šta trebate da radite.
U slučaju da ste venčani i da mislite da će vam možda neko tražiti venčani list, predložila bi vam da uradite prevođenje venčanog lista isto. Mi smo preveli naš venčan list jer smo išli logikom, ko zna, možda nam neko bude tražio, bolje da ja to imam spremno nego da ja tamo jurim posle tu u nepoznatom gradu. Tako je na kraju bilo, nama je to trebalo i zaista dobro je da smo uopšte to i preveli. Jesmo, kao što kažem, investirali neki novac jer zaista nije jeftino, pogotovo mogu da zamislim ako živite van grada gde je ministarstvo ili gde je ambasada, pa vam ipak dođe još neki dodatni trošak, ali opet gledajte to kao neku investiciju, nemojte da krenete da kukate kako je to skupo i zašto vi to morate da radite, prosto to će vam se nekako vratiti i zaista nemojte da gledate to kao neki wastage of money, kako bi to rekla, kao da ste proćerdali novac jer u suštini niste. Tako da, eto, mislim da sam vam prekrila sve korake nakon toga što ste vi prihvatili da dođete negde drugde, sledi pakovanje i sledi ta selidba, tako da, eto, ne znam šta bi vam još više dodala, ako se nečega budem setila, a da je bitno, ostavit ću, setila sam se, jako bitno. Ukoliko vam poslodavac gde ste aplicirali kaže mi ćemo da vi dođete i platite sami svoju kartu i svoju vizu, a mi ćemo vam vratiti novac kada dođete ovde, ne prihvatajte. Ne prihvatajte jer je to prevara. Ovde po zakonu poslodavac je dužan da vam obezbedi troškove zapošljenja koji podrazumevaju vizu, tu primarnu vizu i posle radnu vizu i kartu da vi dođete do Dubaja ili ti do Abu Dhabija ili bilo kog dela Emirata. Znači, nemojte da pristajate jer verujte mi, to je prevara, ovde je sve to veoma legalno i u smislu ukoliko kompanija prava, oni će vam to platiti, niti će vas pitati, niti će pomišljati na to jer prosto tako sistem ovde ne funkcioniše. Može se desiti, kao što sam rekla, samo da vam traže lekarski pregled da uradite o svom trošku, koji ćete svakako opet morati da radite kad dođete ovde, to je ta neka njihova procedura. Opet ne mora da znači da će vam tražiti, moj Nikola je radio pregled jer su mu tražili, meni niko to nije tražio, tako da ja na to nisam išla. Ako se sećam, u domu zdravlja mi smo to platili, ja mislim 3-4 hiljade ili 4-5 hiljada, tako nešto, znači između 3 do 5 hiljada mi smo platili taj lekarski pregled i mislim da smo morali da ga prevedemo posle na engleski. Zato nisam sigurna, ali u svakom slučaju možete ih pitati da li im treba prevod na engleski tog lekarskog pregleda, pa će vam oni reći. Tako da eto, to bi bilo sve od mene za danas. Sljedeći video koji ću vam objaviti jeste kakav je generalno život ovdje u Dubaju, kakve su cene i sva ona ostala generalna pitanja na koja vi trebate da imate odgovor pre nego što odlučite da odete u bilo koju zemlju. Tako da eto, to možete očekivati za sljedeći video i to bi bilo to. Nadam se da uživate, da imate lep dan, ja vas ljubim puno i do sljedećeg viđenja. Ćao!